Pa dobro, ja mislim da smo mi vani igrali u Srbiju i nismo očekivali da oni kontroliraju taj utakmicu, a oni nisu. Oni su otišli na konter i mi smo pali tri puta i to je bio problem za nas. Da, uspeli smo da se vraćamo na 2-2, ali ja mislim da je Srbija jedna ekipa što ima mnogo, mnogo kvalitetnih igrača i šta znaju s loptom. Sad su dobili nas, za nas nije dobro, za njih je perfektno, sad su prvi, ali vidit ćemo dalje šta će dešavati. Ja mislio sam da ću da zviždu i da ću da mi psuju, a čuo sam ja to neke stvari, ali moram da kažem respekt njima i hvala njima da su me posle utakmice tako navijali. Ali imao sam prilike, dosta prilike da dajem gol. Ja mislim da bi mogao da dam 2-3 golove, ali okej, nije otišlo danas. Ko? Stojković, golman. Na kraju. Da se smirim. Da se smirim. Dobro. Ja se uvek krstim, ja sam pravoslavac i ja se krstim uvek kad uđem u terenu da mi Bog sve sreće i biriće i veselje da. I jevi ga, kad je himna, ja slušam moju himnu iz Austrije, pošto majka mi je iz Austrije, a isto volim da čujem srpsko ime, pošto mi je čala iz Srbije i cijelo poreklo iz Srbije i to je to. Oni nisu, Puma nisu stavili, ali piše Bog da mi čuva. Okej?